Plaža u Starim Banovcima proteklog vikenda bila je prepuna kupača koji su spas od visokih temperatura potražili pored Dunava. Pitali smo neke od kupača kakva je voda i kako se provode na plaži. Pa na plaži je odlično, bolje nego prošle godine, ima manje zmija i to. Voda je malo hladnjikava, ali dobro. Dolazimo ovde kad imamo vremena i tako. Dolazite sa detetom? Da, s detetom, sa ženom i Stare Pazove. Svi se kupate? Da, da. Super, super, zaista. Sa kim si došla? Sa dečkom. Jel dolazite često? Pa ne, baš radimo. Da li ste zadovoljni sa tuševima, gde se baca smeće, da li je plaža uređena dobro? Jeste, za razliku od ranijih godina jeste. Jel voda hladna? Nije. A šta praviš to u pesku? Zamak. Jel hladno? Pa nije, malo kad izađemo, unutra je uglavnom toplo u vodi. Jel se ove godine prvi put kupaš na Dunavu? Prvi put, evo verovali meni ili ne, prvi put. Super, vruće, topla voda i sve lepo. Kao na moru, znači mi imamo more pored kući i to treba da cenimo. Ko nema para za more, ima para za Dunav. Odlično, uslovi su jako lepi, plaža je čista. Kakva je voda? Pa, danas je topla kako je bila prethodna 2-3 dana, ali bit će sve bolje. Od kad se kupaš ove godine? Pa ovo mi je možda već peti dan za red. Odlično, odlično. Voda super, plaža odlična, čista, divota. Ove godine prvi put, evo, voda je lepa, društvo lepo, ima ljudi. Ja se nadam da će biti sve više. Lepo vreme ide i još malo ovdje će mesna zajednica uložiti, koliko sam čuo, i bit će dobro. Kakva je voda? Malo je hladnija, ali čista je, ali dobro. Šta imaš? Mišiće meni je mama kupila. Pa jesi naučio da plivaš? Naučio sam. Kakva je voda? Hladna. Pa li ti to smeta da se kupaš ili možeš da uđeš brzo? Možem da uđem brzo. Plaža je očišćena i sređena zahvaljujući javno-komunalnom preduzeću Čistoća. Na njoj su postavljene kante za smeće i tuševi, pa posetioci nisu krili svoje zadovoljstvo. Posećena je bila i plaža u Belegišu koja se nalazi preko u Ritu, ali je ona interesantnija vlasnicima Čamaca jer se do nje samo tako može doći.